Ukoliko vas put odvede u Inđijske leje, neposredno u stari Novosadski put kod Zovrta, pažnju će vam svakako privući velika drvena kapija, a upravo iza nje ugledat ćete autentične kućice od blata i trske prekrivene slamom. Ovaj nesvakidašnji prizor na trenutak će vas odvesti u čudnovati svet Skordiska, ratničkog keltskog plemena iz 3. veka pre nove ere, koje je naseljavalo nekadašnje područje rimske provincije Panonije. Poznato je da su Kelti imali svoju prapostojbinu u ovim krajevima, pogotovo u Krčedinu gde je pronađen njihov novac. Ali su nadležni iz turističke organizacije opštine Inđija odlučili da atraktivnu turističku destinaciju naprave baš u gradu. Tako će Inđija ove godine dobiti muzej na otvorenom, jedini ovog tipa u regionu, napravljen po ugledu na sličan koji postoji u Austriji. Iako keltsko naselje za sada ima samo dve drvene kućice, ono će ponuditi brojne sadržaje, pogotovo za najmlađe. Dobro, kad pogledate s polja, to zaista izgleda tako, ali neće biti tako. Ova sredstva koje smo dobili, planirano je Veštačko jezero, planirano je da tu bude kao neki, ajde da kažem, neka vrsta kafića koji će da funkcioniše u okviru keltskog naselja, da to ne bude mrtva neka priča u kojoj ćemo nekada otvorimo kapiju i prođemo kroz to. Tu zaista bude jedno vreme koje će deca pre svega da provode. Ono što je najvažnije, za tu turističku atrakciju uključila se sad bukvalno možemo reći čitava zajednica, naša lokalna, ali eto između ostaloga imali smo nedavno priču i o jednom od retkih kovača u Srbiji koji radi tu, pa naravno on će uraditi onaj svoj deo posla koji će imati postavku u keltskom naselju, gde će i on dolaziti u okviru te turističke ture da pokazuje deci kako su se kovali nekad mačevi, sekire, oruđa za poljoprivredu i tako dalje. S druge strane, već smo napravili dogovor i mislim da ćemo imati prilike vrlo brzo, možda za 10 dana, da vidimo sa našom školom srednjom Đorđe Natošević, gde šiju, ajde kažemo, kostime, odela, kako hoćete, ljudi koji će raditi u keltskom naselju. Dakle, oni moraju biti autentično obučeni kao što su se Kelti tada oblačili, da će onda biti neke radionice za decu tog tipa, pa od onoga da se peče hleb do pravljenja nakita, onda onih posuda od gline i tako dalje. Biće to jedna stvarno lepa atrakcija za decu jednodnevnog tipa, da zaista se provede jedan dan ovde. Sećate se verovatno, eto, ko je moja generacija, mi smo tada uglavnom tu jednodnevnu ekskurziju išli na Palić. I obiđe se Zološki vrt, obiđe se jezero, ruča se i ajmo nazad. Isto nam je to cilj, naravno, da privučemo decu iz cele Srbije i okruženja da na tu jednodnevnu ekskurziju posete Inđiju i mislim da ćemo sigurno u tome uspeti. Daleko je to od toga da su samo dve kućice, dakle, bit će to jako lepo i sa jednim malim amfiteatrom, pa amfiteatar za srednjovekovne borbe, pa kažem već i kao neka vrsta kafića na jezeru i jezerce, bit će stvarno lepo.